Keynote blok konferencije posvećen je razvoju samog okruženja i boljih prilika za IT usluge. Outsourcing blok fokus stavlja na razvoj proizvoda mimo outsourcing usluga, a u startup bloku predstavit će se firme koje su u Srbiju donele velike investicije. Poslednjeg dana lične priče o putu i životu preneće freelanceri. I onda imamo tu sjajan primer, recimo da ljudi koji žele nečim da se bave mogu zapravo da čuju konkretan primer nečega što nije postojalo do pre dve godine i eto sada se razvilo i možda, tako da možda za nekoga ko se još uvek ne bavi poslovanjem putem interneta postoji nešto što će se desiti novo i u čemu će moći da postane lider za veoma kratko vreme. Jedan od predavača dolazi i iz Vojvodina IKT klastera i poručuje da još više mladih ljudi treba da se uključi u ove tokove. Nove tehnologije jesu njihove tehnologije, oni su sa njima i odrastali u krajnjoj liniji i treba da ih iskoriste ne samo za svoj lični napredak, nego i za napredak celog našeg društva. Nove tehnologije pomažu ne samo da učinimo stvari brže, bolje, kvalitetnije, nego da uradimo i stvari koje bez ovih tehnologija nije bilo moguće uraditi. Da Vršćani ove mogućnosti i te kako koriste pokazuju i konstantan razvoj Vršačke online zajednice i redovno lepe vesti koje odavde stižu. U narednih mesec dana jedan studio će izbaciti VR igricu, to je najsavremenija tehnologija za igrice, izbacit će na globalno tržište igricu koja je napravljena bukvalno potpuno u Vršcu. Drugi jedan studio koji isto radi globalno će se otvoriti u Vršcu, sastavljeno od Vršćana, gde će postati neke nove ljude, baviti se nekim novim stvarima. Sve to prepoznala je i Vlada Republike Srbije, zbog čega će Vršački starti centar koji se trenutno nalazi u centru Milenijum uskoro dobiti nove prostorije. Grad je opredelio prostor koji je ranije poznat bio kao mlečna pijaca i tu će se, zahvaljujući sredstvima Vlade Srbije, izgraditi startit, znači prostor gde će se mlade IT firme iz našeg grada razvijati i gde će moći da svakodnevno rade i da razvijaju dalje taj sektor. Konferencija i ove godine traje 3 dana i možda će baš sada nastati neke nove ideje koje će inspirisati ljude da i dalje žive lokalno i rade globalno.